Ćao, Stevike, danas smo tu za vas sa novim videom. Dosta vas mi je tražilo da snimam još video sa Jovanom i konačno smo se smilovali da snimimo zajedno. Ostavit ću vam ispod link ka playlisti gde su svi naši zajednički videi, pa ako neki niste pogledali, pogledajte. Za danas smo spremili video koji će ići u dva dela. U pitanju je šminkanje sa ovim povezom, mislim se zove Blindfold Makeup Challenge, ali vidjet ćete već po naslovu kako se zove. Prvo ću ja da budem dobra starija sestra i da šminkam nju, tako da jesi spremna, Joco? Da. Jesi? Valjda. Ovdje ispred nas sam uzela... Sad sam raspala, čekaj, polako, da se namestim. Treba da budem umetnik. Evo ovako, ovdje... U ovoj kutiji, znači to su četkice i stvarčice koje će nam trebati za šminkanje. Ja ću imati povez preko očiju i pokušavati da napipam koji proizvod mi treba i kako nju da našminkam. Tako da, da će zanimljivo. Si spremna? Čekaj. A, da će stoji. Da mi ne klizi. Jel' okej? Jasno. Samo mi ne sklizne. Ajde. Pozdrav. Je spremno? Valjda. Ajde ovako, prvo... Treba mi pudre, sad to najdim je tu staklenu. Znam da je. Aha. Evo ga. Ja ću neke stvari koje... Čekaj, ovdje mi je ovako blizi. Ja ću neke stvari koje mi je lakše da stavim... Rukama i prstima. Da stavim. Ja neću stavljam šta potrošim. Gde si? Pomeri samo kosu. Okej. Gde si? Evo ga. Jel' pomerila kosu? Da. Zavolj da mi nožeš na trepajce. A, stavila mi na trepajce, ja mislim. Stavila sam i nusta. Ovdje ti je čelo. Nešto si moram pogledala. Evo ga. Žmuri, molim, ti sam dvorila. Stavila sam i nusta. Nešto će ovo da... Izvini. Nešto ću ja da ličim. Izvini, oco. Da. Ja sam umazala sad. Gde si? Vrati se. Gledam se. Nemoj da se gledaš dok ne bude gotovo, budi sam na džini. Dobro. E tako. Sada ga korektor. Evo ga. Teško. Čekaj sad. Tu si, okej. Da to izblendamo lepo. Izvini što ti držim ovako glavu, ali moram da se orijentišem. Dobro, tu je oko. To je, ten je se oslanja na moju glavu. Čekaj. E, provala sam ovim prstom, napipam i onda stavim. Ne znam koliko čega uzimo, nemam pojma. Jedino po pakovanjima mogu da provalim, pošto nisam stavila tri pudera i tako to. Neko baš da sam težan sebi život. Već je dovoljno što ne znaš šta uzimaš. E, sad ovo je kabuki. Ja bi došao ovaj do kameni puder. Jeste. Eto, rekla sam ti, pomogla sam ti. Sad žmuri. Žmurim, evo. Stavila si mi četku usta. Žmuri ću. Stavljaš mi u propu kosu. Stavila si mi ovdje na kosu. Ko beba da veš mi. A daj. Ajde. Čekaj, a. Ja ovdje malo krizi nazad, čekajte. Sad je okej. Evo ga. Ovako. E, idemo dalje. Sad šta je ovo? Ovo je valjda rumenilo. To ću postati. Neću ti reći da li je ili nije. Ajmo senke, samo da ih nalazim. E, evo ga. E, sad ja ne znam... Aaaa. Ja ovo izbala noktima, majke ti. Nis. Dobre. Nađem blending. Ja sad ne znam koja boja, ali uzela sam ovaj esencu paletu. Ovo blending, gdje ste? Ovaj, ali kao po sećanju. A sećanje mi nikako. Čekaj, ako stoji ovako, ovo je ona borda. Ajde, nebitno. Ovo je bran. Ove su svetlije. Ovo je bran. Pa ovdje imaš jednu koju ne koristiš i nju oko. To mi je čelo, to mi je čelo. Mlađi, ne, ova ga čudi. To svetliju koju imaš, koju ne koristiš, znaš koja je. Pošto je netaknuta. Ovako. A ovo mi nećeš oko. Izvini, čekaj. Nemam osjećaj. Ne znam nikoje sam ozvala. Tanja, to mi je čelo! Ne, si tu? Da. Ne
Htjela si da mi možeš na čelu. Bitno blendan. Ne znam ni koja u meni je ostalo mi na čelu. Dođi. Des. Tu sam. A znaš kako? Nemam osje kako držim ovu brečetkicu. Aaaa! Skopat ćeš mi oko. Ja sad ne znam ni u kojoj boji sam. Uzela si istoku malo pre. Opa! Kidam. Ja sam svoj brown. Koliko se sjećam, ovo je bordo, ova dole skroz, čekaj. E, dobro, to te dobro sjećam, slušaj. Ajde sad, napokon neka druga. A ne mogu držim četkicu. Kako? Ne znam. Mi je žesno. Vidjet će, da, znaš kako vidjet ćeš, možda ti nemaš ono, ne znam, osjećaj, nemam pojma. A? Što ne gledaš. Ne znam šta sam ono. Ljudi, pogledaj to. Ne vidim ispod oka, desi. To je tajna umetnost. Desi. A što ti mi ispod oka, izvini? Pa treba. Već si mi ovdje namazala ispod oka i to onako baš... E, sad... Da nađemo ovu... Jel' ova? Pljosna. E sad, koja je svjetla senka, majko? Čekaj, ovdje pljus. Ima tri svjetla. Majde ova. Dobro, uspjela si. Desi. A ti skopam oko. Sad imaš još po čelu. Ozbiljno. Da. Čekaj, gdje si? Evo ga je nos, znači tu. Ljudi moji, na što ću ja da ličim? Tako. I mode, drugo, čekaj. Nos. Ajde, tu je oko. A kako ti ješ ovo? O majko moja. Kako da nikad u životu... Čekaj da pokušam ljudima. Čekaj. Kao da je nikad u životu četkicu držala. Ko Leon da me šminkaš. E tako. Eyeliner. Jel ovo? Jel ovo eyeliner, Jovana? Smijem da ti kažem? Da. Da. Jo, majko, sad ga tu nakaz. Joj, da. Njemu moraš malo četkicu, ono da... Dobre šem. Da. Ja sam obrisala. Jesi, ajde. Gdje su? Jel, kako sad kad mi ne može na obu? Piti, čekaj, nemoj sad godinu. Aplauz, samo samo si mi ispod oka. Da, na područnjak. Nemoj da mi pričaš, čekaj, kako je sad ovo umočim obet? Umočila si. Čekaj. A ne, nisam ga, gdje je sad? Jel ga brišem? Da, ajde. Ajde sad polako. Ajde, čekam. Je... Aaaa! Ubode me u oko! Daj da ti zvučem ing. Šta bre da mi zvuči? Ne znam. Ovo je predivno. Čekaj. Je li to okej? Ovo je prelepo. E sad dobro, ve. Inače, da znate, Jovana se ne šminka ovako, mislim. Spuno šminke, ovo je sad za potrebe videa. Ne šminka se, dete. E, evo je obrva. Šminka me kao što šminka sebe, otprilike. Sada. Jao. Kopat ćeš mi ovo prstom. Stavljam ja ovo? Valjda, ne znam, ne vidim čefi. Da. Dobro. Nažalost. Nažalost, znači nije dobro. Ne. Ne znam, brati. Kao dvije leve da imam. Da. Čekajte mi, evo je ova. Je. Stani, dođi. Gdje si? Tu sam. Jel bolje? Ne znam, ne vidim. Već još ideš ovako. Pa na neki rođen, da. E, čekaj sad. Gel za brve. Jel' ovo gel za brve? Nisam za maskaru. Nije ovo gel. Da. Čekaj. A, nešto mi? Sad mi samo gel fali na ovu tvoju. Tanja, to mi nije obrva. Nego nije. Iznad obrva sam istala. Aaaa, zakrču mi trepavice i oko sve. Čekaj. Kako da... Znači oko da mi skupa. E, ubala sam ga. A, čekaj, čekaj. Nešto mi je? Ćuti. Jel' ovo? Pa trebalo. A idi, brate, dođe ovo. Je. I kosu si mi. Izgledam ko sedam, kada ti se sam prljela. Eee, masakara. Jel ova jeste? Jo, ne! Sviđaš da mi iskopeš oko, joj, kako meni. Joj, kako ćemo to? Dođi, gdje si? Aj, žmuri. Žmuri. Eto, bodim trepavice. Daj, bodeš mi sve oko oka i oko sve. Daj drugo. Čekaj, evo ga. Jel, osjećam trepavice. E sad, ovo mislim da je bolje. Osjećam trepavice. Jel sam ubala? Jel. A
Evo, mislim da je ovo sad oko bolje od ovog, ali ništa ovdje nije dobro. Bronzer. Jesi uzela karmin neki? Ja nisam. Čekaj, da ovo stavim pa ćemo karmin. Ovo bronzer je ovo. Čekaj, ja sam uzela neki. Ajde, dođi. Ovaj. Koje boje? Crveni. Je li ovo bronzer? Jeste. I sad ja koliko, čekaj ovo klinicu. Meni je kosa, ovom gelu ovo je, za obrve. Ovo je bronzer, ovo i vamo. Gdje si? Evo me. Dobro, ajde tu. Dobro, nije ništa ostalo. Tanja, to mi je kosa. Mi je kosa. Mm. Mm. Ko zoreš njivu? Aaaa, upo tebe u oko. Izvini. Ko njivu dore oko? Trš, trš. Daj. Gdje si? Na to sam. Iako te to je mali. Jel, ja ovo bodem u bronzer ili u ne, ne, nisam ga... Tanja, to mi je kosa. Pa skloni je. Pa ne mogu, to je... A bežiš mi, vrati se. Dođi, gdje si? Joco. Tu sam. Brate, mi je... Ko da ti nikad šminkala nisi? Hoćeš nos? Neka, hvala. Dosta već im raščupali kosu i... Rumenilo. Jel' ovo? Ne. Ovo je ostalo, brate, mora biti rumenilo. I posle toga imaš karmin. Aha. Čekaj. Čekaj, ovo da izvedim. Aaaaah! Klepila si me u nos. Izvini, dođi te ljubi. Gde si? Bolje nemoj. Čekaj, stani. Nasmij se. I... Aaaaah! Usta mi je ušla četka. Aaaaah! Stavila si mi četku usta. Ne beži mi. Stavila si mi četku usta. Nema veze. Nemoj da mi bežiš. Oj. Ajme. Ovo obraz. Jeste. To mi je kosa. Mnogo si se razmahala. Ajde se zrak umetnički. Ne znam. Šareš da ti padne na pamet. Gde ti Carmen, ovo? Da. Kate. Ja ga nisam previše izvukla. Da, jesi. Ovako. E sad, okej. Jesi tu? Ne otvore usta. Ja dobro? Ne. Jel mogu da skinem? Da. Čekaj. Čekaj da progledam. Mare, Magdalo. Ma priđi. Ko se ljančica reka? Aha, čekaj, učeravila sam. Ja sam ti rekla si mi stavila da ovo ispod oka. Vidi, šta je ovo? Šta je to sve tu? Seka. Ovdje si mi stavila seku. Ovdje sam nacrtala, čekaj, priđi. Ovdje sam brkove neke nacrtala, vidiš. I ovo. Wow, evo ti imaš mladež. Da. I kako si lijepa. Prelepa, prosto. Au. Joj. Jadno, ja. Izvini. Da nisam prerivna. Izvini. Ništa. Zvi. To sinka onako nije loša. Nije loša. Samo da nema suda da ne treba. Ovdje. A kako, šta je ovo? Sinka. Ma nije crno, je eyeliner ili maskara, kako su tu loši? Maskara, ja mislim, ovdje ima maskaru. Da, vidim. I tu. Znaš, ali ima i na trepavicama. Nima, ali si mi iskopala oko. Da, osjetila sam ja nešto. Jo, majko mi je. Ovo je strašno. Izvini. Baš sam dobro zaznala. Da, divno. Strašno. Glavno, nadam se da vam se dopalo ovaj video i da ste naučili kako da našminkate sestru, a da imate povez preko očiju. Evo. Lajkujte ovaj video ako vam se dopada i ako želite da vidite nastavak ovog videa kada zamenim uloge i kada Jovana mene bude šminkala. Do tada vidimo se. Ćao! Ćao!